Takže potom sam incident. Naravno, i mi smo bili deo godišnjeg Pride-a u Oslu i takako bi me potreslo, mislim, svaki vid nasilja me prese, pogotovo kad ima takav neki ishod, ali eto, dodatno smo to i emotivno doživjeli i proživjeli jer smo shvatili da prosto nikad ne znaš šta te očekuje i kakav obrt može da ima čak jedan događaj kao što je Pride. To se bukvalno desilo i 24 sata nakon našeg osoba. Beslušno, prosto ne mogu da verujem da su 21. veku dalje ovakve stvari dešavaju. Da li ti doživljaš neke neprijatnosti zbog toga što podržavaš? Iskreno, da, imala sam svakakve situacije, ali nekako ako se ne bi pričalo o tome, verujem da bi bilo još gore, pogotovo ljudima koji to doživljavaju na nivou svakodnevnice. Tako da znam zbog čega to radim, ima neku višu svrhu i samim tim mi je lakše da neke druge stvari ostavim po strani, iako nije uopšte prijatno dobijati određene poruke i pretnje. Negde si borica za ženska prava, odnosno feminiskinja. Kako komentarišaš zabranu abortusa u Americi? Još jedno, ne znam šta se desilo ove nedelje, ali bilo je toliko nekih tragičnih naslova i informacija koje smo nažalost dobijali tako dok smo radili, konstantno su bile oscilacije od nekog uzbuđenja i predivnih trenutaka na nastupu, dok kada se završimo onda nas nešto grozno dočeka, kao što je i ta vest. Mislim da apsolutno nema niko prava da odlučuje tako nešto u ime žene. Žena je ta koja treba da donosi takve odluke i apsolutno ne podržavam tako nešto. Bukvalno mi je bizarno. Bizarno mi je da u 21. veku prolazimo kroz ovo, mada verujem da će se žene opet izboriti za svoje pravo, nije nam prvi put, bit ćemo još jače i glasnije ako bude trebalo. Sara, izvini na ovom pitanju, u kom slučaju bi se ti odlučila za takvu opciju? Joj, baš mislim da je neprikladno pitanje, izvini. Sorry. Baš neprikladno. Dobro, sada je sve spremno za tvoj nastup ovde u Hercegovini. Kako će biti koreografija, da od tebe možemo zapravo početiti pravi performans? Kao i uvek, prvo večer, to je sutra, imamo koncert Anđelina, Rasta i ja. To će biti koncert od skoro sat vremena, moja plesačica i ja kao i uvek ćemo se potruditi da pružimo što bolji show, kostimi, koreografije, scenografija, sve ono što mene najviše ispunjava i nekako mislim da generalno su nastupi ono što će obeležiti ovo leto, nadam se da će i ovaj nastup u Herceg Novom, a preko sutra Sunčane skale, ne mogu da dočekam i da vidim i što su drugi učesnici spremili, a isto tako i da predstavim svojoj publici novu pesmu koja će biti potpuno nešto drugačije od onoga što sam do sada izbacivala, pogotovo poslednjih nekoliko singlova se baš onako znatno razlikuju po pitanju atmosfere, teme, interpretacije. Mislim da će, koliko je meni prijala promena, mislim da će i moje publici prijati promena. Da li ti nedostaje takmičarski moment u ovom utičkom takve stvari? Moram priznati, ne. Što se meni tiče, ja sam završila sa takmičenjima. Naravno, nikad ne reci nikad, ali lepo je kada se ovoliko muzičara okupi, a nije takmičenje, kao jeste, a nije takmičenje u pitanju. Ti i Anđelina ste imali već priliku da zajedno nastupate, ali ti i Rasta, to je li to... Ja se šalimo da smo mi novi pojaži noći. Ne nas dvojne. Ne bi to bilo loše. Ali ti i Rasta, kako je došlo do te saradnje?
Rasta i ja, nije prvi put da nastupamo na istom događaju i uvek mi je drago kada, kada se tako namesti program. Čak mislim da i do kraja leta da će biti još neki događaj, da ćemo biti na okupu. Mislim da uvek napravi sjajnu atmosferu, da kada su u pitanju te neke klubske pesme i neki novi pravac, da je on tata, da je on prvi doneo talas, da je on prvi pristupio na način na koji bi trebalo od, od starta i baš imam veliko, veliko poštovanje prema, prema njemu i prema njegovom stvaralaštvu. Mnogi misle da si ti mama na sceni. Joj, hvala, hvala puno. Opet konstatacija. Još jedna konstatacija, ne. Hvala, zaista ja beskreno uživam u ovome što radim, mislim da ljudi to primećuju možda ove godine više nego ikad, jer se sve nekako posložilo i bolje se čita, možda bolje nego prethodnih godina i volala bih da budem sinonim za dobar performans. Radimo na tome vredno godinama, naravno godinama smo radili u skladu sa mogućnostima i drago mi je što čini mi se da, da počinje da se razvija u, u tom smeru, ta misao. Apsolutno. Kad se sve sabere i odnosno se može već do posla. Pa žive. Pa evo, živa, zdrava. Zradila. Da, pa kao i ja mislim da svaki posao podrazumeva svakakve faze, svakakve oscilacije. Ne može nikada da bude ravna linija, da sve vreme bude nekako isto. Bile su u mom slučaju, da ne pričam sad, da ne generalizujem, da ne pričam u ime drugih ljudi, ali evo, 10 godina sam na sceni Drugog glasa Srbije, bila je raznorazna faza, situacija, oscilacija, ali u jednom trenutku nisam želela da stanem jer nekako sebe ne vidim prosto jednom drugom scenariju. Da li se najviše razočarala Naravno da je bilo beskreno razočaranja, pogotovo u vezi sa nekim ljudima, da li su to bile kolege ili saradnici. Ovo je onako jedna ubrzana škola za, za, za život i početak moje karijere je bio poprilično sadržajan. Dakle, nisam ni sabrala utiske vezi sa prvim glasom Srbije, odmah nas je dočekala Eurovizija, pa Eurovizija te iste godine, to nisi zvuči poznato, tako da taj ubrzani kurs je zaista bio ubrzani kurs, svašta se nešto doživalo za godinu dana, ali naravno da su svakakve iskustva i nakon toga nadolazila, ali iako je možda u nekim trenucima bilo onako malo, malo teže, izazovnije, opet ne bih ništa menjala, jer mislim da, da su mi ta iskustva mnogo značila i poslovno i privatno. Da li je bila situacija kada si razmišljala da odustaneš od muzičke karijere i ko te negde vratio na pravi kolosek da ne odustaneš? Joj, po prirodi sam jako, jako uporna, istrajna i ne znam šta bi trebalo da se desi da odustanem kada je u pitanju posao, a i kada su u pitanju odnosi. Naravno da ne mislim samo na partnerske odnose, nego apsolutno bih sve dala za prijateljstvo i uvek sam ta koja nekako smiruje situaciju, koja voli sve da razjasni, ne volim da bilo što ostane nedorečeno. Tako da i kada je u pitanju posao, nekako ne bih nikada mogla tek tako da, da odustanem od svoje neke zamisli, ciljeva i A Saro, da li ima sad posle 10 godina baš neko sa kim bi želala da ostvariš saradnju, a još nisi? Mnogo, mnogo imena i možda bi se ljudi iznenadili kada bi čuli neka imena. Ajde, otkrina. Čini mi se da kada se postavi tako pitanje nekome kao koji je predstavnik mlađe generacije, obično se očekuje da će se prosto mlađe generacije naći i stvarati. Ja bih baš volala, na primer, ne znam, da
otpevam pesmu, možda ne mora da bude naš singl, ali i obrada da se desi sa Masimom Savićem. On je meni apsolutno fenomenalan i nosi neku posebnu emociju i baš bih volala, eto, na primjer, da se desi takav neki spoj. Mislim da je to lepota muzike i stvaranja i kreativnosti kada se tebe možda ne spojive na prvi pogled osobe spoje i desi se nešto mnogo dobro. Svjedoci na brojni ja se nisi libila nekada da odgovoriš u drugoj strani. Kada treba... Obožavam. Ovo je bukvalno moje stanje uma, da? Kada treba čutati, da kažemo pod navodnicama protivniku, a kada ne? Pa znaš kako, to nikad ne znaš. Ponekad kada sam mislila da je trebalo da ćuti, ispostavilo se da možda i nije baš trebalo i obrnuto, baš zavisi. Ali mislim da ta neki prvi instinkt retko kad greši, naravno sem ako nemaš problem sa afektom i burno ne reaguješ, ali makar mene do sada intuicija nije ovako. Da te pitam, se ne dovežu na to pitanje, da li ti se nakon afere Čevoko nekad javio Vugo Koreli? Jesam, to je sada već pa se nisi izvukla, mi se i pratimo i to. Znam, ali da li se... Da. Ko se bije, taj se boži.